Dame i gospodo, naš gost večeras, pisac je romana Zamolek u izdanju Lagune. Ha, kako ga predstaviti? Ivo Andrić, 21. veka. Ne, pardon, to je Marko Vidojković. A ovaj, ajde kažemo, recimo, srpski Saramago, Dejan Tiago Stanković. Wow. Ta-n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 a. Ili hoćeš da budeš možda portugalski Dobrica Ćosić? Mislim, meni je sve jedno. Ne, hoću da budem... Koji hoćeš da budeš? Pa dobar sam ja ovako, kakav sam, ali bolje je Marko za Andrića, a ja za Saramaga, mada je Andrić bolji pisac. Dobro, dakle, srpski Saramago. Dejane, nakon romana Estoril, čija se radnja dešava u Portugalu, napisao si knjigu Zamalek, čija je radnja smeštena u Kairu. Pored svih elemenata romana, ova knjiga je delom i putopis. Na sjajan način upoznaš nas sa kulturom, sa mentalitetom tih ljudi. Vrlo je slikovita knjiga, bukvalno dok je čitamo, kao da možemo da vidimo sve te prizore, da osjetimo sve te egzotične začine i mirise. Ali reci mi ipak, Saramago, da li će ti se radnja nekog romana dešavati u Srbiji? Pa jel mi nemamo lepu kulturu? Pa jel Beograd nema noćni život? Pa jel nemamo piramide i kamile? Stani. Prvo, puno pitanja. Puno ti hvala što si me toliko nahvalio. Mislim, moja mama nije toliko baš i tata me ne hvale toliko. Pozdrav, mami i tati. Nadam se da si pročitao knjigu. A, nema veze, iako nisi, hvali me. Nisam, pitanje je od Marka Dražića. Nisam stigao da pročitam knjigu i ne treba lagati naše gledaoce jer odmah hoće da krenu u vilama. Ali pročitaću je. Da, kako crno. Moj posao je da lažem, tako da meni sve je jedno. Ti ne moraš. Pa super mi je knjiga i ja sam teo da pišem, mislim, ja kao pišem o gradovima i o ljudima i onda mi sam kao pisao prvo ono gde sam živeo, pa sam počeo nešto u Beogradu, pa mi uleteo taj Kairo, pošto sam tamo provodio neko vreme, pa ću sad da se vratim Beogradu. Jer Beograd, možda neće biti putopis za Beograd, pošto kao poznajem sve živo. Da. Ali ovo je putopisno u smislu da mora puno da se objasni o Kairu, to je jedno specifično mesto na svetu, pa da bi se nešto dogodilo, da bi se objasnila šta tamo sve može da se dogodi, mora se objasni kako to sve tamo izgleda, što je vrlo čudno nama. Dakle, tebi se dopada roman Zamalek? Izvrsno. To još nismo praktikovali. Dovedemo pisa i kako ti se sviđa ovo? Mi dobar roman, divan je roman, div, odličan. Glavni lik ovog romana je žena. Da li je to tačno? Živa žena, ali to je zato što je u tom Kairu mnogo zeznuto biti žena. To je jedno jako nezgodno mesto bude žena. I ja to u početku mi se mnogo dopalo, onda kad su ove moje prijateljice s kojim sam samo družio, ja sam tamo bio kod nekih naših, moje kume i kuma, pa i ove naše, uglavnom žene koje one tamo sede, ne rade, onda su one meni pričale kako je tamo ženama i onda shvatiš da je mnogo zeznuto kad si žena u Kairu. I to je onda interesantniji stav. Glavni lik je žena koja priča. Pa ona je u stvari pisana po nekoliko... Ja sam slušao priče tih žena tamo. One su... I one pričaju kako oni to sve doživljavaju, pa su mi pričali, ja sam to sve sklopio u jednu i bilo mi logično da bude ženski glas. Žene inače rado vole da pričaju, da se otvaraju Dejanu Tiago Stankoviću i evo pozdrav svim ženama. Tako, svim ženama koje se otvaraju Dejanu Tiago. Dajte mu materijala. Pa ne znam da će sledeće biti ženski, ovo je baš kao mislim za žene. I čitalac prati roman kroz prizmu te žene, a kako je tebi kao pisu bilo da uđeš u ulogu žene? Bilo me strah da će počnu da dobijem neki hormonalni poremećaj od toliko napora i krenu grudi, međutim nisu, nego je sam ja pisao sve gde treba, otišao sam, a ja napišem otišla sam. Eto, to je bilo. Ili kao recimo lep sam, a ja kažem glup sam, a ja kažem lepa sam, glupa sam. Hvala ti, ovo si lepo odgovorila. Jesam lepo odgovorila. A ima i druga, pazi, ima ti kad sluša žene i kad... Meni baba moja učila priča. Meni baba moja, recimo, zanimljivo, moja baba je žena. Žena je bila i ona je pričala neku žensku priču. Ona mene zabavljala dok sam bio mali, kao pričala mi priča. I žene drugačije malo pričaju priče od muškaraca. Uvijek ima neka tu kao poukica, ona me nešto vaspitava. I ja mislim da sam ja od nje to naučio. Ako sam naučio. Kad smo već kod žena, premijerka Brnabić govorila je o odlivanju mozgova i važnosti da se to pretvori u cirkulaciju mozgova. Dejane, tvoj mozak se odavno odlio, mislim, u Englesku. Odlio se, odatle je nastavio da se preliva južno ka Portugalu, ali već godinama cirkuliše. Mozak ti je često i u Srbiji. Gde ti je mozgu najlepše? Jadni moj mozak. Moj mozgu je najlepše kad luta, pošto je to kao ideš ovamo namo, pa malo trošiš ovde mozak, pa malo trošiš tamo, pa ti se malo puni ovde, pa se malo prazni tamo. Ba, ja
mislim, jadni moj mozak je, jadni naši mozgovi, šta sve moramo da trpimo. Mnogo bi bilo lepše da živimo na nekom mestu, u nekom sređenijem društvu gde baš ne mora čovjek toliko koristi mozak, nego ide po nekim pravilima i ne mora da se dovija stalno i s otima. Zato ćemo urediti ovo društvo da malo odmorimo mozak. Pa si jedino ovim tvojim vilama, da ga sredimo i kukom i motikom, pošto ovi s vlasti neće sići nikada dobrovoljno. Vile su tu, još da nabavimo kuku i motiku. Videli smo predsjednika Vučića kako telefonski, evo, video si ti, jednim pozivom rešava problem nekih meštana. Da znaš da jedan čovek može sve da ti završi to telefonom, šta bi mu tražio? Pa tom konkretnom čoveku, pošto ja ne znam ni jednog čoveka koji može sve reši, osim njega, verovatno. I svakom čoveku koji traži, ja bi lepo rekao da on briše. Pošto već je vreme, ja sam njemu već u Nišu više navrata u svojim kolumnama savjetovao. Ja pratim ove američke diktatore, što sede u zlatnim prestolima i imaju zlatne zube. Oni se nakupe para, ali oni su svesni da su nekompetentni za tu funkciju i znaju da im je kraj ubrzo. I onda oni svi imaju parkiran avion. Ovo je Angola imao parkiran avion natovaren stvarima i parama i zlatom. Da možda u svakom trenutku sedi pilot tamo dežurni, za svaki slučaj samo utrči porodici i beže. A ovi se ponašaju kao da će da se inate pre nego što odu. Izgleda kao da nikad neće da odu. Dok jednog dana ne pukne. Ja bi im toplo preporučao dok je vreme. Čak bi, ja bi njima i oprostio i da im se sudi za sve ovo. I za korupciju. Samo nek idu da nas ostaje na mjerove. Da se odliju. Pa nek se odliju. Nek se odliju. Nek odliju. Ja bih toplo preporučio Brazil i ukoliko, gospodine predsjedniče, ukoliko vam treba neka za Brazil veza da vam objasni kako tamo se živi, kako je tamo super, koliko bi vam bilo bolje nego ovde, obratite mi se, imate me na Twitteru. Dakle, pišem dobronamerni savjet Dejana Tijaga Stankovića predsjedniku, nabavite pilota. I bešte. Hvala ti. I za kraj, ajde da razmotrimo jednu ovakvu situaciju. Evo, sutra hoćeš ti da napraviš promociju tvog romana Zamolek, ali neko nađe odlomak koji mu se ne dopada. Au. Recimo. I s vilama me potere. Ono tvoje nešto, satanistički... Ne, satanizam je prošlost. Patologija, satanizam je prošlost. To ti je faza, bubice odrastanja. Bubice odrastanja. I pokrene taj hajku na tebe. Facebook komentari, vile, baklje, ceo fazon. Razbucati promociju, pocijepati knjigu Dejane. Je li ljudsko pravo svakoga da se uvredi i tako iznenađen i uvređen zabrani nešto što mu se ne dopada? Ma kakvo ljudsko pravo? Ali to bi meni bilo mnogo zgodno, jer bi onda to dalo neku popularnost, zato oni to i ne rade. Nego ti ne rade, jer neće ti daju na važnosti. A meni bi bilo super, me neko zabrani po svude etikete, knjiga zabranjena, ne znam, zabranjena knjiga, to bi inostranstvo prošlo. Planuo bi ceo ti, bukvalno. Čak mene moj agent iz inostranstva tera kao da se ovde dignem, ne znam, pozovem na oružani ustanak, pa da me onda uhapse i onda bi on dobro prodavao knjige. A meni se to realno ne radi, pa tako da neću. Dejan Tijago Stanković nije nagrađivan hapšen. Hapšen. Ovdje Žigić ide. Pa tako je Salman Ruždi, ono je svoje dobio fatvu. Ja bih volao da dobijem neku fatvu. Nemam pojma, oni su neozbiljni. Ja mislim da kad ti se nešto dopada, kako niko od tih ljudi nije napisao neku kritiku lošu? Kako? Sedneš pa napišeš kritiku. Ne, ti odeš pa spališ. Pisanje kritika nije zanimljivo. Dami gospodo, čitajte roman Zamalek dok ga ne uhapse. Dejan Tijago Stanković. Živio materiju. Živio. A naši muzički gosti...